U naš fah spadaju sve te životinje, odnosno sve životinje koje imaju srce, a od insekata samo pčele. Životinja je toliko, da kažemo, bespomoćna i zavisi od čoveka. Mene znaju da primam sve te životinje sa ulice bez vlasnika. Kad sam rekao svojima da hoću veterinu, mama je rekla, pa je baš veterinu, što ne bi možda medicinu ili... A ne, rekao, mene ne interesuju da lečim ljude, životinje su tu meni mnogo bitnije i draže. To je i neka prednost kod lečenja životinja, jer nije baš svesna da je nešto hendikepirano. Ne pada u depresiju i uvek je taj nagon za održanjem života jak. To je priroda. Ja sam od uvek voleo životinje, bio sa životinjama. Uvek ima toliko da se još jedna usta nahrane i zadovolje, tako da malo je potrebno da se bude srećan.